Čekaj da vam pročitam jednu pesmu. To je bio zapis, ali ja sam to pretvorila u pesmu, zato što to u stvari jeste pesma. Ovako ide. Čekaj samo da namestim frizuru, da sam najlepša. Evo ga. Če, evo ga. Nedeljom, jer subota je bila radna. Nekad leti peške. U koloni po jedan, desnom stranom, bez trotoara, od vatrogasnog doma prema Zakićevu. Išli smo na Rasinu da se kupamo i sunčamo. Čim stignemo, jel mogu u vodu? I posle ogladniš, beli leba na kriške, jetrena pašteta u jednu ruku, a u drugu paradajz, koji kad zagrizeš, curi ti niz ruku. Tako da moraš odmah opet u vodu, ali samo ruke da se operu, jer ne smeš punog želudca u duboko. Pojam duboko definisan je merom od 70 santimetara. E pa, taj paradajz. E, sećanje jedno.